E, pa evo, našao sam mesto. Veliki pozdrav svima fucking verglači. Veliki pozdrav svima fucking verglači, fucking verglačice i dobrodošli u novi klip, ljudi moji. I danas se vozimo malo drugačije. Danas malo, evo, idemo snimak sa druge kamere. Danas se vozimo u jebenom odelu. Zato što imamo koncert posle u 8. I sada je 7:20, tako da do 8 sati treba da stignemo do sinagoge da pevamo na koncertu, jel tako? Treba da odem da kupim fasciklu, tako da to će da bude jako zanimljivo sada. Zato sam upalio kamere, brate, da snimamo. Dobro, ne treba mi još ovde lufteri. Sjajno. Dakle, ljudi moji, malo pre šta se desi, čekam na semaforu i žena u taksiju, to je dve devojke, jedna sedela napred, jedna sedela pozadi. I sad kako sam ja bio prvi na semaforu i vidim ja taksista onako polako kripuje pored mene, ja se okrećem, ona, brate, uzela telefon da me slika je. I ja, brate, ma slobodno uđi u mene, majmune jedan. I ja, brate, pokazuju fes ovako. Kaže ona meni, ajde, kaže, ajde opet, verovatno slikala kad sam spustio ruku, ja opet pokažem fes. I ja rekao, na Instagramu fucking.readers. I ona tu poče da se smeje, kao u fazonu sad, ja, znaš, kao ona mene muva, mislila je da kao ja mislim da ona mene muva, a u stvari sam hteo da me taguje, brate, da biste vi videli tu fotku, znači, kako celokupni doživljaj, brate. Tako da, mislim, do duše bile su lepe devojke, ne bi se ja bunio, ako me razumete. Ajde da imamo sad kako ćemo poglede da privučemo, brate. O, izvinite. Ja zaboravim, brate, da ovde ispred pešačkog ima biciklistička staza, brate, i onda uvek stanem do pešačkog. I onda se sjebem, brate. Šta? Šta ti nije jasno? Pogledaj slobodno. Ćao. Kačim te na kurac. Čurka jedna ne gleda. Ovako, ovamo pravo ima knjižara. U stvari nije pravo, levo pa pravo. Da, možda se pratimo ovde, a? Gde ne možemo? Ajmo, frajeru. Da sam se sjebao upravo. Ajde da ispoštujemo brata. Ništa manje, si mi dobar? Evo vidiš, brate, obuku se lepo. Master, a? Pa da. Ja ću jednog gana. Ma lagano. Pa dobro. Imam koncert posle, pa zbog toga sam ovako obučen, pa reku malo da se provozam. Ja sam se sjebao i promašio sam, trebao sam ipak da idem pravo, ali nema veze, ispoštovali smo brata, javili smo mu se. Tako da ćemo sada da napravimo jedan krug. Idemo ovde desno. Idemo ovde desno, opa. Vidi ga. Poršejčić. Treba mi fascikla da bude crne ili crvene boje. Ja ću da uzem crnu, pošto sam full crno. Crna mi felna i crna kolica. Crne je boje, pandurska palica. Crne čak Taylor mi dobro stoje. Kašika na dnu mi je crne boje. Ćao. Vidiš sad, ova ide pravo, a ja idem desno, vidiš. I sad uradimo ovako. A što je najjača fora, ja mislim da sam sad dobro pogodio. Da, još bolje smo izveli, brate, zato što je ova knjižara sa ove strane, brate. Tako da bi svakako morao da se okrećem. Da.
kad bude muša, brate, sa sve kacigom i odelom ovde, ima se krste ljudi. Valjda neće niko da mi digne kameru, brate. Dobro je, niko mi nije ukrao kameru. To je mega fest, brate. Sad treba da izbalansiramo sa sve fasciklom, zato što nemam gde da je stavim, a neću da je gužvam. Ajde, uđi. Ušli ti. Znam šta ću da uradim. Sad ćemo da odemo, brate, do ovog mesta gde imam koncert, da ostavim, da zadužim nekog da mi čuva ovo. Čekaj. Pa evo, našao sam mesto. Samo da se ne polomi od vetra. Jao, ne, pa što sam ovde ušao, jao. Kakav sam retard, brate. Sad ću tačno ću da idem sad nekog da zadužim, da mi čuva fasciklu, dok ja idem da se vozim, kakav sam ja boss level. KTM 1290 Adventure, bitch. To uzmeš, brate, i ima da nadživi tebe i još 2 vlasnika nakon toga. I'll be back. Kao što, kurac, ispraznilo se. Dobro. Hoćete da mi pričuvate fasciklu? Hvala lepo. Zadužio sam moju dragu kolezinicu da mi pripazi na fasciklu, da se ja okrenem još neki krug. Možeš jedno 15 minuta da se provozamo i onda ćemo da dođemo ovdje u 15 do 8, iako mi u 8 ne počinjemo da pevamo, nego tek posle, zato što prvo peva neki kamerni hor, Boga pitaj. Jao, fuck ne. Peo znači neki kamerni hor prvo od 8 sati i onda mi nastupamo tek 8:15, 8:20, tako da ja ću svakako da se vratim na vreme, ne bih da kasnimo na koncertne ide, brate. Kentaš di starararam, torom, ta će časti štarararam, tudom, tadom. Ne namotavaj to da te ja ne namotam, snajka. A ne znam sad sa ovom session, brate, sad samo piše memory full. Dobro, ok, memory full. A kako da ju ugasim, brate? Nema dugme za gašenje. Ovo dugme gornje što ima, to je jedno jedino dugme koje postoji na njoj. Pritisnete je jednom, ona se upali i počne da snima. Pritisnete je opet, ona prestane da snima, sačuva fajl i ugasi se. Ja opet iskam to dugme, brate, i ništa se ne dešava. Nothing is happening! Alo! Jao, sad ću prođem kroz studentski grad. Jao, šta sam se setio. Jao, da li ima neko u studenjaku sad? Sad je kasno. Pazi ovo, opa. Ovdje, brate, ovo, bedem brate. Zgužvo se asfalt od tereta, brate, i onda se napravilo brdašce malo. Gledaju klinci, brate. Meni je najjača fora što sam sad toliko u centru pažnje, brate, da je to nevjerovatno. Mi je skuter glasan, sam se obuku u odelo, brate, znači, sad sam attention bitch. Slobodno, ti si u kružnom toku, ti imaš prednost. Ajde još da prođemo kejom, da imamo šta se radi tamo. Kako volim ovaj masan asfalt. Ali samo u ovakvim situacijama, brate, samo da ga zabacim. Kako volim tako da svirnem samo pik, pik. Vidjet ćemo kakav će ovo motovlog da bude, da li će da bude ovo vama zanimljivo da gledate. Kad se hashtag F glupira po gradu, brate, pišite u komentarima da li biste voljeli još da gledate mog glupiranja po gradu, pošto realno ovo je sad glupiranje, brate, se vozim u odelu, brate, realno, baš sam idiot. Bila bi fora sad da vozim ovdje biciklističkom stazom.
da još više upadam u oči, brate. Dobro, srećom imam zatamnjeni vizir, brate, pa niko neće da me vidi kako sam idiot. Samo me interesuje da li će ova devojka da se snađe da me taguje na Instagramu ako je uopšte uspela da nađe, ako uopšte hoće. Zato što me zanima, brate, kako je ispala slika, bre, alo! Idemo pun gas, eva ras! Ja što može da mi padne na pamet, to ne može nikom. Veliko hvala, upali mozga. Šta je preletelo? Šta je preletelo? Jebem ti! Ti što mi krivo što nisam snimao malo pre to kad me slikala ova, jao! Dobro, nema veze. Nema veze, a ja što sam veći debil što nisam počeo da idem iza taksija i da joj kažem, da joj objasnim situaciju, ona mislila da je zebavam 100%. I verglači, i verglačice, to je bilo to. Nakon ove odjave ćete da vidite kako se upada sa sve skuterom posle na koncert, tako da ukoliko se klip svidao, stavite like, šerite sa svojim drugarima, obavezno komentarišite, kliknite na zvonce i do sljedećeg klipa vidimo se. Ćao, čao!